Okej. Dakle, nastavljamo tamo gde smo stali, ja sam zbog prljave table nastavio sada ovo da snimam. I evo nas. Dakle, šta smo radili na prošlom času? Na prošlom času smo započeli analizu i to je osciloskopsko razmišljanje. Gledate kako vam izgledaju struje i napone, vidite da to manje više liči na prave linije i pošto manje više liči na prave linije, onda uzmete i krenete da kvalitativno tumačite šta se događa kada. I onda ste videli, recimo, prvo da vam struja prekidača raste linarno, otprilike, nikad ne raste baš sasvim linarno, ali može da se aproksimira, dok vam linarno opada struja dioda. Dioda i dalje vodi, ali i struja opada. Šta se događa tada? Imate i napon i struju na prekidaču koji daju u proizvodu nekakvu disipaciju na prekidaču, to je OPS. Onda, kada ste završili to, kada ste podigli struju prekidača do struje potrošnje, dakle ove struje koje prekidate i, tada se stvaraju uslovi, dakle, dioda da prestane da vodi. Šta se događa tada? Dakle, ona je prestala da vodi, nema nikakve struje, struja je pala na nulu, međutim, morate da joj raširite oblast prostornog tovara, dakle, da je na neki način kompletno ugasite, to jest da je inverzno polarišite. Nisu dobra ova vremena po nazivu, jer ste mogli i ovde da kažete da je ovo TD off, dakle proces gašenja diode, a istovremeno je bio i proces uključenja prekidača. Isto tako, ovo vam je spuštanje napona na prekidaču, na neki način proces uključenja prekidača, kao što je na neki način proces isključenja diode. Ok, tako smo ih nazvali, no big deal, vidjet ćete posle da ti nazivi ne znače puno. Ok, i sada se nalazimo u stanju na koje smo već navikli. Dakle, dioda ne vodi, prekidač vodi, napon na prekidaču koji vodi je na nuli, napon struje prekidača koji vodi je na ovoj struji I koja je prekinuta, dakle sada ide kroz prekidač, koja se prekida, sada ide kroz prekidač, napon na diodi je napon V. A ovo je flomaster koji treba da bacim. Ok? Dakle, evo ga, napon na diodi je V. Šta se događa sa strujom diode? Struja diode je na nuli. I sad, u ovom trenutku DTS vama dođe komanda da treba da ugasite prekidač. To gašenje prekidača ne ide baš tako prema liniji, nego će da ide u nekoliko faza i u nekoliko koraka. I prvi korak će biti da spustimo napon na diodi dotle da dioda može da vodi. Ajde da počnemo opet sa prekidačem i da to vreme zovemo TS off. Ok? Ovo su bila sve mala slova, ovde su velika, no big deal, razumijet ćete o čemu reči. Šta će biti taj TS off? Tokom tog TS off, vi, diodi koja nije mnogo pametna, koja da bi počela da provodi, morate da obezbedite napon na njenim krajevima da ona počne da provodi, vi polako napon podižete na prekidaču. I to podizanje napona na prekidaču, ovde nisam označio V, do V ćemo da aproksimiramo linarnom funkcijom. Zašto linarnom funkcijom? Pa uzmete, pogledate na bilo kom paru kod buck konvertora, kako izgleda napon na prekidaču, kako izgleda napon na diodi, i to manje više liči na ovu linarnu funkciju. Nama je to potrebno da bismo modelovali prekidačke gubitke. Dakle, taj napon V, evo ga i ovde napon V, da ga označim na nekom zgodnijem mestu, na primjer ovde, polako će napon da se na prekidaču penje do V. Međutim, dioda, dok napon nije porastao na V, nije ni mogla da počne da vodi. Zašto? Pogledajte napon na diodi. Napon na diodi vam je veliko V minus Vs. Prema tome, dok je ovaj rastao do V, napon na diodi, evo ga, je uslovljeno time padao do nula. I tek kada padne na nulu, stvaraju se uslovi da vam provede diode. Dioda sve ovo vreme nije vodila ništa. Dakle, njena struja je bila nula, zato što nema uslova da provodi dioda. Prema tome, struja prekidača, po Kirchhoffovom zakonu za struje, je morala da bude veliko I. Dakle, sve ovo vreme je struja prekidača I. Šta se događa sa disipacijom? I je konstantno linearno raste napon. Dakle, na prekidaču, tokom ovog intervala, do istog ovog nivoa, vam linearno raste disipacija. Ovde, pošto je struja napon na prekidaču bio jednak nuli, tu imate samo kondukcione gubitke koje sam ovde zanemario, pa sam zato stavio da je tu na nuli disipacija. Ok, šta je bilo sa diodom? Gde je dioda? Napon na diodi se menjao, ali je zato struja diode bila na nuli, pa vam je opet disipacija na nuli. Ovde u ovom centralnom delu nisam označio šta se događa sa diodom, struja diode je na nuli, prema tome to je sasvim dovoljno da disipacija na diodi bude na nuli. Ok. I taj period smo nazvali TS off. Sledeći korak je
da provođenje struje preuzme dioda. Okay. Kako to izgleda? Dakle, to vreme, evo ovde ću da ga označim, će biti TD on. Okay. Šta se događa tada? Tada napon na prekidaču je već dostigao V. Napon na diodi je na nuli, ona je počela da vodi. Međutim, struja diode ne skoči odmah na veliko I, nego struja diode raste i opet kažem osciloskopsko razmišljanje. Gledanjem dijagrama vidite da to bude otprilike linearno. Posle ćete već da nađete model i obrazloženje zašto je tako. I evo ovde će da bude struja I, dakle, pretpostavili smo da je linearno rasla struja dioda. Međutim, dioda je vodila, prema tome napon na njoj je bio nula, dakle, smatrano je da je kondukciono idealna dioda, jedino ima konačna vremena uključenja i isključenja. Šta se događa dalje? Ako struja linearno raste, struja prekidača, po Kirchhoffovom zakonu za struje, linearno opada. Okay. I to je to. I sad, šta se događa sa disipacijom? Na prekidaču disipacije ima. Pomnožite ovu struju koja linearno opada sa naponom koji je veliko V i dobit ćete ovako nešto. Šta se događa sa diodom? Ne događa se ništa. Zašto se ne događa ništa? Zato što je napon na diodi nula. I sad opet imate vrh ovde V puta I i opet imate da prekidačkih gubitaka na diodi nije bilo. U ovakvom modelu. Naravno, postoje bolji modeli koji bolje modelu prekidačke gubitke, a posebno ovo gašenje diode, taj takozvani reverse recovery koji može da bude prilično veliki problem. Ima oko toga puno priča, ali to nije za ovaj predmet. Baš ima puno detalja da bismo radili na elektrisanje reverse recovery-a diode. Okay. To je to. I šta smo radili sada? Sad smo prošli celu stvar. Dakle, prošli smo ceo proces. E sad polako. Da vidimo šta je bilo sa diodom. Dioda u ovom periodu dok ste spuštali napon na diodi nije vodila i ona je počela da vodi ovde. Dakle, posle TSOF-a, kada smo isključili, tek tada je počela da vodi dioda i dioda će da vodi do ovog trenutka ovde, dakle, ponavlja se dalje periodično. Dakle, ovde je on, ovde je on, ovde je off i ovde je off. A ovaj trenutak ovde će da bude TS plus TS on. Dakle, dok ne preuzme provođenje, prekidač dioda neće da prestane da vodi. Dakle, ona mora da vodi nekakvu struju. I onda se ponovo gasi dioda. Evo, to je to. Sad, šta smo mi napravili ovde? Ovde smo napravili dve sive zone. Odnosno, ljubičaste zone. Jedna je ovde, proces uključenja prekidača i, pardon, isključenja, da, dobro sam rekao, uključenja prekidača i isključenja diode, to je prvi proces, dakle, evo ga ovako, ja sam ga malo nešto išrafirao, čekajte, ovo mnogo vremena odlači, dakle, to je, šta se događa, dakle, S ide, čekajte, ovako, da označimo to na lep način, dakle, ovo ljubičasto što je proces uključenja prekidača, dakle, S dvotačka, ide sa 0 na 1. I postoji druga siva zona koja će da bude neke druge boje, pošto imamo sad više boja. Evo recimo ova boja mi je dostupna trenutno pri ruci, evo plava boja, evo ga. Dakle, to je ova druga zona, promene stanja. Dakle, promene stanja nije trenutno, to je suština i to je uzrok prekidačkih gubitaka, što nemate trenutnu promenu stanja. I šta se događa tada? Tada vam je prekidač S sa 1 prelazio na 0. Da proverim to, jeste, sa 1 je prelazio na 0. I vidite da vam dioda malo kasni, treba procesi prelazni da prođu da bi dioda shvatila šta treba da radi. Međutim, what is the point? Dakle, kad smo završili drugi prelazni proces, VS ostaje na V, evo ga, isključen je, i tu tera još malo tako. Što se tiče struje prekidača, evo je struje prekidača do ovde, ovde će ponovo početi da raste. Šta se događa sa naponom na diodi? Napon na diodi dok vodi diode je na nuli, onda će posle da nastavi sa nulom. Šta se događa sa strujom diode? Struja diode će do kraja da bude ravna na I i onda će početi da pada. Dakle, samo da zatvorimo periode, dakle ništa drugo. I ovde nemamo nikakve prekidačke disipacije, dakle nema nikakve kondukcijne disipacije, pardon, na prekidaču i ovde nema nikakve disipacije na diodi. Okay. I ovo nam je pokazao taj jednostavan model. Dobro. Sad šta je naše pitanje? Naše pitanje je kako ovo utiče na gubitke. Ovo su prekidački gubici. Ti prekidački gubici su krajnje ozbiljne stvari. Oni su vam glavni deo gubitaka u savremenim konvertorima. Zašto su glavni deo gubitaka? Evo sad ćete da vidite. Prvo, ajde da vidimo koliki su ti gubici. Koliko je PS srednje, dakle, ovo su switching losses,
I koliko je PS srednji? Dakle, PS je jednako malo PS srednji. Dakle, to su gubici na prekidaču koji su posledice prekidanja. To je jednako 1 sa TS puta integral od 0 do TS PS od T dt. Što je jednako? 1 sa TS. Dakle, puta. Imam dva trougla, to će biti 2 puta. Visina oba trougla je ista. V puta I. Puta, puta. Ovdje ću da nastavim. Osnovica prvog trougla je TS on plus TD off. Dakle, TS on plus TD. Treba veliko slovo. Plus TD off. Plus, osnovica drugog trougla je TS off plus TD on. TS off plus TD on. Jasno mi je zašto mrzim male table, zato što ne mogu čak ni ovakav izraz da napišem lepo u jednom redu. E, tu smo. Ovo sa TS, ćemo, jedan sa TS ćemo da prepevamo, pa će da bude da je PS, prekidački gubici, su 2 puta V koji prekidate, puta I koji prekidate, puta frekvencija prekidanja FS, puta, zavisi da li su vam brzi prekidački elementi ili spori, dakle neka bude TS on plus TS off plus TD on. Čekajte, D je bilo veliko pa da ispoštujem to, jer ne poštujem već redosled, nego ih ređem po azbušnom redu, ili obrnuto sve jedno, TD on plus TD off. Kako su ta vremena uključenja i isključenja? Zavisi od komponente. MOSFET-ovi su brzi, diode imate brže, sporije, različite diode postoje. Ultra brze, imate tamo klasifikacije raznoraznih dioda, imate ispravljačke diode, ček ti imaj, diode. Diode. Mislim da je ovo Schottky dioda, neka preistorijska. Ovakve se više ne prave, zašto? Zato što su teške za montažu. Dakle, ovako su nekad izgledale diode, za malo veće struje. Ovo je isto neka oveća dioda, samo što ja sad ne vidim ovo da pročitam. Jeste, ovo je nije Zener dioda. Postojale su i Zener diode koje su isto ovako izgledale. Dakle, to je stil bio dioda i oni su se šafile za hladnjak. Ovaj šraf ovde je anoda dioda i ona se šafila za hladnjak. Čak imate, pogledajte kako izgleda da se ključem može priteći. Onda, evo šta mi je podstaklo da vam ovo ispričam, to je moja omiljena dioda 1N5406, evo je, to je to. Ima to istorijska priča, čekajte, ne vidite je lepo. Dakle, to je relativno mala dioda, ona je za 3 ampera. Jedan moj favorit, 1N5406. Oni su za 3 ampera i pukne meni jedna dioda posle niza godina vrednog rada. I ja se tu nešto naljutim strašno što je pukla dioda i pogledam, a ona bi imala 9 ampera na sebi, a predviđena je za 3. To je mi ona uvek logika, uvek može da stane u autobus još jedan. E pa to se na kraju završi obično neslavno. A to neslavno možda postoji isto ovde, kada sam već uzeo da vam pokazujem komponente, jer se sve nalaze u istoj kutiji. Očekivao sam da imam nešto eksplodirano, nema, evo, nema. Ovde nisu eksplodirane komponente. Evo je još jedna dioda, liči na tranzistor, samo što ima dva pina. Koliko to možete da vidite ovde, ne znam. I to je, mislim, ono što se pokazuje na predavanjima, a ovo je tiristor i to je naša sledeća tema kada budemo pričali o ispravljačima. E, imam još jednu malu diodu koja je bila ovde zabodena u ovaj stiropor, a to je verovatno 1N4, a da, da, dobro. Još jedan moj favorit, 1N4007. Dakle, svako ima svoje favorite u diodama, operacijnim pojačavačima, ovo su moji favoriti za 1 amper i za 3 ampera, za male stvari, za male poslove, diode koje ja lično volim. Možete da pogledate njihove karakteristike, to su jako spore diode. Te diode su diode ispravljačice. Za prekidačke konvertore imate drugačije pravljene diode. I vi, kad izaberete diodu, otprilike znate kakve su ova vremena, kad izaberete prekidačke elemente, znate kakva su ta vremena. I kad sam ja radio diplomski, MOSFET-ovi su prekidali na 20 kHz, sada bez 100 kHz ne radimo ništa. Kad jedan moj kolega radio diplomski, koga ja naravno stalno prozivam zbog toga, tada je prekidačka frekvencija bila 5 kHz, jer se radilo sa bipolarnim tranzistorima, tako mi otprilike i sa IGBT-evima, međutim, frekvencije se podižu sve više i više. Zašto se podižu frekvencije? Sjetite se priče o transformatorima. Kod transformatora sam vam pokazao da je veličina transformatora proporcionalna S kroz F. Dakle, prividna snaga koja ide kroz transformator, kroz frekvencija. Dakle, frekvenciju treba povećati. S druge strane, prekidačke gubitke povećavate sa frekvencijom. Potrebne su vam što brže komponente, odnosno da imate što je moguće manja ova vremena. I tu vam je progres energetske elektronike za vreme mog radnog veka bio veliki.
Dakle, tu su drastično sve brže i brže komponente se prave. Naravno, postoji lek da se ubiju prekidački gubici, a to je da se primene rezonantni konvertori. Ali oni su mnogo komplikovaniji od ovih konvertora koje vam ja pričam. Sa njima se teže upravlja, imaju neka veća ograničenja i pritom povećavaju kondukcione gubitke. Prema tome, smanjite, ukinete prekidačke gubitke, povećate kondukcione gubitke. Tako to odprično biti. Milan Pajnić, neki moj doktorant skorijeg datuma, on je na rezonantnim konvertorima doktorirao, napravio ih i ovde u Beogradu, tako je, izmislio ih i ovde. To je to. Dakle, PS, ovo su prekidački gubici, my point je da su ti prekidački gubici proporcionalni frekvenciji. Ok, čemu su još proporcionalni ti prekidački gubici? Struji. A šta je struja I? Struja I je struja koja prekida. A ako ta struja I nije konstantna, nego izgleda ovako, ovdje imate I1, a ovdje imate I0, ovdje ćete jednu da imate jedan truglić koji je viši. Taj prvi truglić, šta se događa u prvom trugliću? U prvom trugliću palim prekidač, dakle palim ga kad je I0. Dakle, ovdje će biti I0 puta V koji se prekida, Vin, to je recimo za bak. A u drugom slučaju ćete imati prekid sa malo većim truglićem, evo ga ovako. To je I1 puta VIN. Koliki su prekidački gubici? Pa imate jedno što se množi sa jednim, drugo što se množi s drugim. I to je to. Ovo I0 je jednako I out plus delta I. Minus delta I. I1 je sa plus delta I. Opet sam ja pisao, mislio brže nego što pišem. Dakle, I1 je jednako I0 I out. Plus delta I, i pod pretpostavkom da su vam procesi uključenja i isključenja jednakog trajanja, što nije uvek tačno, onda će ovo plus delta I minus delta I će da se skrati i onda ćete da imate da vam je PS samo proporcionalno izlaznoj struji I prekidačkih gubici, je li tako? Što u prevodu znači da kada modelujete gubitke PLOS, imat ćete komponentu, dakle još jedna se komponenta dodaje, a ta komponenta vam je nekakva V0 ekvivalentno puta I out. Dakle, proporcionalni su i izlaznoj struji. I proporcionalni su u frekvenciji, ali frekvenciju fiksirate. Dakle, u onom modelu gubitaka od izlazne struje, tu imate da je zavisnost linearna. Ok, imaš nešto. Da ne bude da je samo to, setite se gubitaka kod recimo push-pull transformatora. Ne transformatora, uzrokovano je transformatorom, nego konvertora. I neka bude ovako, ovde tačka, ovde tačka, ovde tačka. Dobro je ovde tačka, ovde će vam doći V-in. I ovde će vam doći prekidač, dakle neka bude 1 prema 1 prema 1 prema 1. Najjednostavnije moguće. Ok, to je to. I koliko struju prekidate, vi imate ovako. Vi imate struju koju prekidate, je u svakom procesu prekidanja gubite energiju koja je 1/2 L sigma, to je rasipna induktivnost, puta, zato sam stavio da bude 1 prema 1 prema 1 prema 1, puta struja koju prekidate, a to je I1. Na kvadrat. Što je jednako 1/2 L sigma, puta, i to vam se radi dva puta, to dva puta radite u svakoj periodi prekidanja, jer prekidate ovde, prekidate ovde. Dakle, stavit ću ovde puta 2, dakle 2 puta, i to će da bude energija sigma, energija koja je posledica rasipanja. Dakle, ovde će biti, nema više 1/2, nego će biti L sigma puta I1 na kvadrat, dakle, to je energija, integral snage u jednoj periodi prekidanja, što je jednako L sigma puta, što je I1, I out plus delta I na kvadrat, što je jednako L sigma puta I out na kvadrat plus 2 delta I, I out plus delta I na kvadrat. Čemu je jednaka snaga gubitaka usled rasipne induktivnosti? P sigma će da bude još jedna komponenta koja se sabira na gubitke. Dakle, radimo knjigovodstvo, dodajemo gubitke, dodajemo gubitke, dodajemo gubitke. To će biti L sigma, na primjeru push-pull konvertora sa 1 prema 1 prema 1 transformatora. To će biti L sigma puta Fs. Dakle, ovo ima fizičku dimenziju L sigma puta Fs otpornosti. Pa onda to bude puta I out na kvadrat. My point, komponenta koja je proporcionalna I out na kvadrat. Plus, imate L sigma, čekajte dvojku da ostavim, prvo da zvučem u dvojku. Znači, vi
bit će 2L sigma delta I, 2L sigma delta I vam je fiksirano. Izabrali ste kalium, izabrali ste ulazni napon, izlazni napon, delta I vam je fiksno puta I out. My point, komponenta koja je proporcionalna I out postoji, plus fali mi ovde FS, pardon, da ne zaboravim taj FS koji sam već zaboravio. Čekajte, ovako. Pa brže, gubimo vreme na ove glupove računske greške, ali šta da radite. Znači, bit će 2L sigma FS, dakle dvojka izvučena, L sigma FS, pošto je snaga ovde energija, pa sam to zaboravio da dodam, pa onda će biti delta I. Ovo kad izmnožite sve, delta I struja, L sigma FS otpornost, fizička dimenzija, napon, puta I out, plus, e da ne zaboravimo sada FS, bit će L sigma puta FS puta delta I na kvadrat. Šta je ovo? Ovo je konstantan član. Dakle, na ovom primjeru gubitaka usled rasvjetne induktivnosti, koji spadaju u neku vrstu prekidačkih gubitaka, to će da se disipira na snaberu, imate sve tri komponente koje postoje u gubicima. Dakle, naravno, vi uvek možete da nađete neki primer nečega što će da zavisi od 17. stepena I out, ali ono što vam je dominantno u gubicima, to su gubici koji su konstantni, gubici koji su proporcionalni izlaznoj struji i koji su proporcionalni izlaznoj struji na kvadrat. Takođe, kod prekidačkih gubitaka, prekidački gubici linearno rastu sa frekvencijom. Što manje pasivne komponente, što manji transformator, što manji kalen, što manji kondenzatori, to je lakše postići, podižete frekvenciju prekidanja. Povećate frekvenciju prekidanja, povećali ste prekidačke gubitke. I to je ono što je problem. Gde je vaš dizajn? Vaš projekat je u trade-offu, u trgovini između ta dva, u balansiranju između ta dva. Da li hoćete maletski konverter koji ima loš koeficijent korisnog dejstva, ili hoćete konverter koji ima veliki koeficijent korisnog dejstva, ima sporo, retko se radi prekidanje, ima velike, masivne, skupe, teške, pasivne komponente. Pasivne komponente, to su pre svega transformatori, kalemovi, kondenzatori. To je to. E sad, na vama je, kad projektujete, da optimizujete to, a pitanje optimizacije se vam u najjednostavnijem, usko posmatrajućem i trivialnom delu pokazao na prethodnom času. Mislim da je bio prethodno ne je bilo svakako. I to je bila priča o gubicima. To su bili prekidački gubici, dakle imate kondukcione, imate prekidačke, borba sa gubicima vam je glavna stvar u primenjenoj energetskoj elektronici. I to svaki energetski elektroničar koji to radi u praksi mora da se bavi sa tim i da se bori sa gubicima. Pauza za brisanje tabla i promjena teme. Ok, nastavljamo. Dakle, potpuno različita tema i ovo će biti kraj konvertora i neću to puno da vam pričam, u pitanju je Ćukov konverter. Jel je malo advanced topic, a napravio ga je Slobodan Ćuk. Opet ja pišem brže nego što, pardon, pišem sporije nego što mislim, Slobodan Ćuk. I to je negde 1970, recimo, 7, 8, 9, tu negde je to pravljeno, pisano, pisivano. Zašto vam to pričam? Zato što je to razlog što smo svi u energetskoj elektronici. Dakle, on je pošao odavde sa namerom da se bavi u Americi automatikom, na kraju je prešao iz automatike u automatiku, prešao je u energetsku elektroniku, ali je tu napravio osnovu automatike kojom ja pričam, osnovu upravljanja konvertorima je state space averaging koji je opisan u toj doktorskoj disertaciji, međutim ta disertacija ima puno elemenata, a jedan od elemenata je Ćukov konverter. Šta je Ćukov konverter? Imate buck boost konverter, a ovo bi bio otprilike ekvivalent konvertera koji je boost buck. I on je malo složeniji. On ima jedan prekidački element, jedan aktivni prekidač i jednu diodu, međutim ima dva kalema koji čak i ne moraju da budu dva kalema i imate niz stvari koje mogu da se realizuju sa njim. A posledice je da imate kontinuumnu ulaznu struju i kontinuumnu izlaznu struju. Neka ovde bude L1. Ovde ćemo da stavimo prvi prekidač. Ja neću da vam radim izvođenje tog konvertora, jer to je sad gomila transformacija. Počnete od boosta pa od baka, pa okrenete bak naopako, pa onda kako da realizujete prekidače. Ovde dolazi nešto što je energetičare često zbunjivalo, a to je redni kondenzator. Ovde ide jedna dioda koja je čudno okrenuta na ovu stranu. Ovde će da nam dođe drugi kalem, koji ćemo da zovemo L2. I ovde će da dođe kondenzator C. I ovde će da ide I out.
ovdje ću da vam označim plus minus Vout. Ovdje vidim. I sad, neću mnogo da vam pričam, reći ću vam prvo, neka ovdje bude i L1, neka ovdje bude i L2. I ovdje neka bude i C, ovo će da bude C2. C2, imamo sad C2 i C1. To sam zaboravio, nisam ih označio. Dakle, ovo neka bude C2, ovo će biti i C2, ovo će biti i C1, ovdje će biti C1, dioda D, prekidač S. I to je to. Uzmite i snađite se, kad šta vodi, kad šta ne vodi. Evo da vam dam hint. V out će da bude jednako minus D sa 1 minus D puta V in. To je to. Prema tome, to će biti negativno. Struja i out će biti manja od ovaj. Tim sam ja na neki način rešio konverter. Dakle, sad uzmete i nacrtate dva moguće stanja, kad vodi dioda, kad vodi prekidač. Mnoge stvari se mogu pokazati na ovom konverteru. Između ostalog, možete da spregnete od dva kala. Dakle, ovo i ovo možete da spregnete nekim koeficijentom sprege. I tada ćete da dobijete neke čudne stvari. Dakle, možete da ubijete ripple na jednoj strani pa na drugoj strani. Također možete kažete, ok, ovdje je veliki kalem, ovdje je veliki kalem, onda ako je konačan kondenzator C, možete da dobijete takozvani discontinuous capacitor voltage mod. Dakle, možete da imate da vam je discontinuous conduction mod izazvao kondenzator koji se prazni, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, jako puno ima teorije vezano za to. Neću to da vam pričam, neću to da vam predajem, zato što ovaj konvertor u opštem obliku četvrtog reda mu je funkcija prenosa, to sad može da ima problema, može da nema problema, puno toga može da se radi i da se razrađuje vezano za ovaj konvertor. Također postoji drugi, postoji neki CPIC konvertor, pa postoje konvertori sa kvadratnim prenosnim odnosom, gde imate da vam je Vout jednako neki napon puta D na kvadrat, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, tih konvertora ima puno. A inače, Dragan Maksimović, moj mentor, je u svom doktoratu, on je 21. doktorant ovoga Slobodana Ćuka, on je napravio program koji generiše sve moguće topologije i onda tu sad ide klasifikacija toga. Međutim, to su teme za istraživanje, u jednom momentu moramo da stanemo i ja ću u skladu sa redom da stanem ovdje. Dakle, sa Slobodanom Ćukom, od koga je naša energetska elektronika ovdje počela, preko koga smo svi išli da školu završavamo tamo, ja ću da stanem sa DC-DC konvertorima i počet ću novu temu, a nova tema su ispregači. Ok, pauza za brisanje tabla. Evo nas na drugom nastavku. Dakle, drugi nastavak, samo da uključim vreme i da pronađem gde sam stavio flomaster koji piše. Naravno, standardno pitanje, evo ga, ispod papira. Dakle, nova tema, ispravljači. I vi se pitate kako je moguće da pola predmeta je ostalo sad za kraj? Pa moguće je zato što je urađena artiljerijska priprema. Dakle, sve je lepo sređeno, poravnato i mi sada lako možemo da napredujemo kroz ispravljače i kroz invertore, pošto smo sve dobro pripremili kroz DC-DC konvertore. Dakle, ispravljače. Moj fah, neposredno moj fah, to je ono što sam najviše radio. Dakle, šta radi ispravljač? U pitanju mi je AC to DC konverzija. Ok, to je to. Prva stvar, podrazumevano znanje analogne elektronike. Koliko sam vidio energetičara, nema upisanih, do duše nisam vidio jer nisam ni gledao, a signalni sistemi u poslednjih 15 godina niko se nije prijavio za ovaj predmet, tako da nemam šta da se sekiram oko toga, podrazumevano znanje je analogna elektronika, svi imate taj početak. Ok. I sad, ja ću prvo da uvedem pojam idealni ispravljač. Ok. Se sjećate čemu je proporcionalna veličina transformatora? Dakle, KF, dakle, ovaj, fill factor, pa je onda bilo J maksimalno, pa je onda bilo B zasićenje, pa je onda bilo area, kad to izmnožite sa area window, pa onda puta area core. Ne znam, baš redosled da li sam ispratio, a komutativno svakako. To mi je srazmerno sa S. Ok? S. Zašto ne pišem F? Dakle, u zagradi mogu da stavim S kroz F. Dakle, što veća frekvencija, to manji transformator. Međutim, ovo F vam je 50 Hz kod nas ili 60 Hz u Americi. Imate neke zemlje, čini se u Brazilu da ima nešto ovako, nešto onako, pa onda imate high voltage DC stations koji prebacuju s jedne na drugu, ali to je već advanced topic. Dakle, u svakom slučaju ta frekvencija vam je fiksirana i nije parametar na koji možete da utičete.
To je kao da konstanta u gravitaciji kažete, baš bi se lakše penio u stepenici kada bi bila manja. To tako je, ovo je konstanta gravitacije, ne možete ništa. I šta sad? Dakle, prividna snaga, prevod, transformator od 1 MV amper, opterećen skroz, koliko snaga prolazi kroz njega, ako je sve reaktivna snaga, nikakva snaga. Šta naplati elektrodistribucija? Ništa. Šta ima da održava? Jedan transformator. U šta ima da investira? U jedan transformator. Razlog zašto elektrodistribucija ne podnosi distorziju, zašto, to ćemo da dođemo malo pojma distorzije kasnije, zašto ne podnosi reaktivnu snagu je upravo to. Što dimenzionisanje sistema ne zavisi samo od aktivne snage, nego i od drugih stvari koje nisu aktivna snaga. Konkretno, transformator i dimenzija proporcionalna prividnoj snazi. Tačka. Drugo, imate kablove. Kablovi? A šta to znači? To znači 16 ampera ide vam na 2.5 kvadrata, dakle to je 2,5 milimetra kvadratna. To znate, ono, kad ste razvlačili po stanu. Ili recimo imate 10 ampera, to vam ide na 1.5 kvadrata, milimetra kvadratna. To je ono kad razvlačite po stanu, zna se otprilike šta je, to imate udžbenik iz instalacija, pa čitajte i bavite se tim. Dakle, kakve veze debljina ima sa snagom? Delimične. Dakle, vama površinu određuje efektivna vrednost i RMS struje. Jer vama struja greje kabel. Da li je struja u fazi s naponom? Who cares? Da li ste pustili jednosmernu ili naizmeničnu? Dogod nije visoka frekvencija naizmenične struje da imate značajan skin efekt, ništa. Nema veze šta ste pustili. Faza struje napon? Nikakve veze nema. Dakle, debljina žice zavisi od efektivne vrednosti struje. Ako vam je napon fiksiran 230 volti efektivne vrednosti, opet se vraćamo na prividnu snagu. Dakle, ono što želi elektrodistribucija, ne vi, dakle, idealan ispravljač nije idealan ispravljač sa tačke gledišta vas samo, nego sa tačke gledišta elektrodistribucije. Elektrodistribucija želi da svi potrošači budu samo jedno, otpornici. Oni ne žele da vide ništa drugo. Zbog toga postoje nekakve pravila, nekakve regulations, i te regulations moramo sada da vidimo kakve su i šta su to limitirajući faktori i čime karakterišemo ispravljače. To će biti sledeća tema. Čekaj da obrišem ovo parče tabla jer mi ne trebaju pomoćne priče, a treba mi parče tabla. Dakle, idealni ispravljač kakav je? Što se tiče elektrodistribucije, on je na ulazu ovakav. On ponaša se kao otpornik koji ću ja za sada da zovem RE. To će biti emulirana otpornost. Dakle, njih interesuje samo ovo, da ovde imate struju i in, čekajte da je označim kako treba, dakle, struju i in, a ovde napon V in. Taj V in vam oni obezbede, i to V in, eto, nemam spremne snimke da vam pokažem, ali imam, pokazat ću malo kasnije. V in je Vm puta, recimo, kosinus omega 0 t. Šta je omega 0? Omega 0 je 2pi puta kod nas 50 Hz, odnosno F0, frekvencija mreže. Vm je amplituda. Ovaj kosinus je proizvoljna faza, dakle ja sam tako postavio računanje vremena i tako sam postavio fazu. Inače, može da bude sinus, može da bude kosinus, ali nešto tog tipa. Što je jednako? Vrms, koren iz 2, kosinus omega 0 t. Ako je to tako, elektrodistribucija EDB hoće od vas i in koji je jednako i m kosinus omega 0 t. Dakle, da bude kosinusoida i da bude u fazi. To je suština. Naravno, to je wishful thinking, to nema ništa od toga, ali to je ono što oni žele, dakle, njihova želja je to, što je jednako i rms koren iz 2 kosinus omega 0 t. Dakle, to je htela elektrodistribucija. Ok, to je njihova želja. Ubiću se, da vam sam potrošio parče tabla koje mi treba. Naravno, šta je naša želja? Naša želja je nešto što nema veze sa elektrodistribucijom. A to kaže, ja želim koeficijent korisnog dejstva koji je 100%. Aha. To znači da ja imam izlaznu snagu Pout koja je jednaka ovoj snazi ovde. Aha. Kako je ta snaga? Ta snaga je... E sad tu nastane mali problem. Taj mali problem izgleda ovako. Kaže, malo Pout je jednako Vin i in u tom slučaju, što je jednako. Ovo zapravo nije malo p out, ovo je p in, ali za koeficijent korisnog dejstva bi bilo jako zgodno da mi se p in i p out slažu. Dakle, neka bude trenutna ulazna snaga ovo p in, to je v in puta i in, što je 2 v rms
IRMS puta kosinus na kvadrat omega 0. Sjećate se usrednjavanja kosinusa na kvadrat? To smo radili u analognoj elektronici, prema tome veliko PIN, koji je jednako malo PIN srednje, je jednako srednja vrednost kosinusa na kvadrat, ajde, 2, VRMS, IRMS, jedino što zavisi od vremena je ovaj kosinus na kvadrat, nije sosinus, nego kosinus, kosinus na kvadrat omega 0t srednje, što je jednako, to je jedna polovina i dva se skrati, što je VRMS i RMS. Ok, to je to. Super. I ja želim, dakle, moja želja, dakle, ja hoću da mi je koeficijent korisnog dejstva 100% i hoću da to bude P out. E sad tu nastane mali problem. Vidite ovo P in. Zavisi od vremena. P out, pa u principu ne, zavisi, ne želite da zavisi od vremena. To se uradi u dva koraka. Prvo, napravite malo P out da bude jednako P in, pa onda još napravite filtriranje. I kako to napravite? Ovo je idealan ulaz. Ostavite idealan ulaz. To je ono što sam se naljutio sam na sebe jer sam pogrešno koncipirao celu stvar, plus minus V in i in. Pogrešno sam koncipirao zauzeće table kad sam zauzeo desni deo table, pa onda moram to ponovo zacrtam i imam ovo RE. Koliko je RE, sad da i znam koliko je RE, znači RE je jednako VM kroz IM, što vam je jednako VRMS kroz IRMS. RMS je root mean square, odnosno efektivna vrednost, kako označavaju osnovci. Onda hoću da ovde ispalim snagu koju mi je uzela emulirana otpornost. Dakle, ovde će da mi ide P in od T. Dakle, ono izlazi na ovaj izvor konstantne snage. Šta vam je ovo? Ovo je free resistor. Dakle, ovaj deo ovde je loss free resistor. Samo fali još jedan S, sekund. Odnosno ono što sam vam ranije pričao da je napravio Sigmund Singer 1984. što je model za discontinuous conduction mod buck boost konvertora, flyback konvertora, a može da se koristi i za modelovanje drugih konvertora, što sam vam pokazao. Ok, i onda treba da filtrirate. Kako to filtrirate? Filtrirate ovako. Ovde stavite C filtersko i ovde vam izlazi P out koje je jednako VRMS i RMS. I ovo je vaš ideal ispravljač. Dakle, ovo bi sa prednje strane bio otpornik, jer tako želi elektrodistribucija, a na izlazu bi imali konstantnu snagu sa koeficijentom korisnog dejstva koji je jednak 100%, kako želite vi. Ima još jedna fora. Ova zavisnost P-in od vremena, ovaj kosinus na kvadrat, vam je posledica monofazne struje. Kod trofazne struje, kad uzmete tri kosinusa na kvadrat, koji su fazno pomereni za jednu trećinu periode, dobijete konstantu. Probajte to da uradite. Dakle, kaže ovako, kosinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat od x minus 2pi trećina plus kosinus na kvadrat od x minus 4pi trećina. Probajte da vidite koliko je to i da li to zavisi od x-a. Vidjet ćete da ne zavisi od x-a, da je konstantno. To je fora kod trofaznih ispravljača. Oni imaju uvek jednu, uvek imaju tri faze koje kada se saberu daju konstantnu ulaznu snagu, ako imate tri sinusoide na ulazu. Ali to je advanced topic koji ću vam pričati malo kasnije. Dakle, ovo je idealni ispravljač. Kao što znate, ispravljači nisu idealni. Prema tome, prvo, čime ćemo da ih karakterišemo? Prva stvar je i in srednje. I to i in srednje je jednako veliko i in. To uglavnom mora da bude jednako nuli, jer elektrodistribucija apsolutno ne podnosi DC komponentu da vučete, pogotovo za značajne ispravljače. Dakle, za neke maleckke potrošače, ja mislim da najveće što je dopušteno je reda fena. Znate foru sa fenom? Dakle, fen ima pola snage i punu snagu. I kako to izgleda? Ako ste nekad popravljali nečiji fen, mada danas više niko ne popravlja fenove, dakle, imate grejač koji je ovo RG, dakle, to je otpornost grejača. I onda, naravno, šta imate?
imate uključi i isključi. I taj isključ, uključi i isključi, e kako izgleda uključi i isključi da ga napravimo kako treba? Da vam nacrtam. Malo da radimo reverse engineeringa na jednom temu. Dakle, imate grejač koji hoćete da uključite na pola snage i na punu snagu. Da ga uključite at all, morate da uključite ovaj prekidač, ok? To je to. A onda ovde ćemo da stavimo jednu diodu i ovde ćemo da stavimo drugi prekidač. Okay. To je drugi prekidač, kratko spaja diode. I kad ovo uključite, ovo je prvi prekidač i on mora da bude zatvoren za... To se obično označava rimskim brojevima. Jedan velik, jedan, dva. Dakle, i za prvi i za drugi stepen grejanja mora da bude uključen taj prekidač. A ovaj je samo za dva. Zašto? Zato što u prvom slučaju, kad imate zatvoren prekidač ovaj ovde, to je S1, imate S2, za S1, S2, koje su nam moguće stanje? 0, 0, koliko vam je T? 0. Onda, koliko će vam biti, ako je S1 uključen, a S2 0, to će vam biti uključeno, ovde će vam biti ovde izlazna snaga koja je jedna polovina i ta jedna polovina je Vrms na kvadrat kroz N. Zašto? Zato što vam samo jedna polovina napona dolazi na otpornik. I imate 1, 1 kao moguću kombinaciju i tada imate Vrms na kvadrat kroz N. U ovom slučaju imate značajnu DC komponentu ulazne struje. Ovo nije ispravljač, ali je potrošač koji vuče jednosmernu komponentu, čak i zapravo jeste ispravljač, jer ima jednu diodu u sebi. Ali nije cilj tog ispravljača da vam obezbedi konstantan napon na izlazu ili konstantnu struju na izlazu jednosmernu, nego je ideja da smanji snagu. Dakle, ideja je samo da se smanji snaga i da se kontroliše snaga i uglavnom je to kod fenova koji imaju onih jednostavnih, koji imaju dva položaja, pola snage i puna snaga. I to se radi sa prekidačem koji ima takve položaje da se prvo uključi ovaj, pa na položaju dva se uključe oba, dakle i jedan i drugi. Dakle, nema mogućnost da je ovde nula i ovde jedinica. I to je to. Ovo vuče jednosmernu komponentu ulazne struje. Ajde, zadatak za vas domaći, u ovom slučaju kakva je ulazna struja, moja omiljena za crtenje nula. Kakva je ulazna struja u ovom slučaju ovakva, kakva je ulazna struja u ovom slučaju ovakva. To je to. To su vam tri tipa ulazne struje, šta može da bude, i kaže, mislim da je to najveće što može da bude. Dakle, najčešće, najveći potrošač koji sme da se priključi na mrežu, koju distribucija toleriše, koji ima jednostavnu komponentu. Najčešće će ulazna struja biti jednaka. To je prva stvar. Druga stvar je, vi imate napon koji je najverovatnije čista sinusoida. Dakle, da vam je Vin jednako Vm kosinus omega 0 t. Međutim, vi imate ulaznu struju i in, a ta ulazna struja ima jednosmernu komponentu i nula, koja najverovatnije je jednaka nuli, ali evo da je stavimo sad pod znakom pitanja, plus suma od i jednako 1 do plus beskonačnosti, ko što je. Da li tu da pišem i kao indeks ili da pišem k kao indeks, naravno večita pitanja, fundamentalna i potpuno nebitna, i onda imate i kosinusna komponenta k, kosinus od k omega 0 t plus i sinusna komponenta k sinus od k omega 0 t. I mi ćemo se sada malo baviti ovim harmonicima. Međutim, pre harmonika moramo da definišemo neke stvari, neke pojme. Dakle, podsjećam vas na pojam da je, recimo, x jednako x pod t srednje, što je po definiciji 1 sa t 0, nije ts više, nego je t 0, mene već plaši vreme i to ozbiljno, 1 sa t 0, integral od 0 do t 0, od x od t dt, što niko od nas neće koristiti, nego ćemo koristiti 1 sa 2 pi, integral od 0 do 2 pi, x od omega 0 t d omega 0 t. Ovde piše 2 pi. Zašto sam ovo pisao? Samo zbog ovog integrala koji ide s po 2 pi. Drugo, efektivna vrednost x r m s je jednako kvadratni koren root iz min, evo ga min, a square je x na kvadrat od t, što je jednako kvadratni koren iz 1 kroz t 0, integral od 0 do t 0, x na kvadrat od t dt, što je jednako, naravno niko od nas neće računati tako, nego ćemo računati kao 1 kroz 2 pi, integral od 0 do 2 pi, od x na kvadrat od omega 0 t
D omega 0 T. I zbog toga je to pisano. E, ostalo je i nula, i CK, i ISK. Neka budu iovi, a ne moraju da budu iovi. Hajde da generalizujemo celu stvar. Neka ovde bude nekakav signal x0, neka bude x signal. Evo ga. Koristim prednosti table. Dakle, ovde će biti x od t koji je razvijen u Fourier red. Ovde je x0, x kosinusna komponenta, x sinusna komponenta. Šta je x0? X0 je jednosmerna komponenta. X0 je 1 sa 2pi integral od 0 do 2pi x od omega 0 t d omega 0 t. Dakle, ja pišem odmah u terminima faznog ugla, uopšte neću da gubim vreme na pisanje u terminima vremena. I sada dve formule koje treba da zapamtite, ne morate, molim vas, da ih stavljate na sitne papire, a mislim da se i ne pamte teško. A one su za xck i xsk. Ja ću se potruditi da ih lepo napišem. Xck je jednako, nije 1 sa 2pi, nego 1 kroz pi. Integral od 0 do 2pi, x od omega 0 t puta kosinus k omega 0 t d omega 0 t. Evo i ovo k omega 0 t da stavimo zakon. I xsk, gde xck tu je i sk, bit će 1 sa pi, integral od 0 do 2pi, x od omega 0 t, sinus od k omega 0 t, d omega 0 t. Ove tri formule, ja mislim da su toliko trivialne i mislim da bi njih trebalo da znate, da ne morate da pitate, ali čak i da pitate, ne verujem da bih vam uskratio tu informaciju, mislim da su jako uobičajene i to mi je običan razvoj u Fourieru i to u vremenskom domenu ništa drugo vam neće biti potrebno za energetsku elektroniku. Dakle, ovo je sve što vam treba za razumevanje onoga što, nažalost, dolazi na sledećem času, iako sam ja planirao da to bude gotovo na ovom času. Dakle, pauza do sledećeg časa.